Više mjesec, ja sam prije mjesec dana rekao Beteći Ture, nešto se desi. Ne može tu da postoji hijerarhija, ja sam najjači i vi ste svi ispod mene i to ne može postoji. Nemojte jebeno da dozvolite, znači slušajte me dobro sad svi, stavit ću naočar da bi me shvatili ozbiljno, može. Znači ja ne upadam u drame, ja sam kažem moje mišljenje ovdje. Streameri, youtuberi Balkana, ne dozvolite da neko vaš uspjeh povezuje sa njegovim imenom, sa svojim imenom ili kako već. Ako ste uspješni na roleplayu, uspješni ste zato što vi roleplayate. Nijedan server vas neće da digne i vi nećete nijedan server sami da dignete. Svi ste zajedno u tome. Da na nekom tamo random roleplay serveru samo jedan od vas streama imaće malo gledalca, zato što ste svi na jednom serveru, zato imate puno gledalca. Ne zato što taj roleplay server kida, nego zato što ste svi na jednom jebenom serveru. Nemojte da dozvolite i da dopustite nekom liku da vam kaže da ste vi uspješni zato što je on napravio neki server. To jebeno nije istina. Uspješni ste zbog vas. Ljudi koji vas gledaju, gledaju vas zbog vas. I nemojte da vas neko manipuliše i da jede govna zbog vaše mirne psihe. Budite vi, radite vaše, ako ne ide roleplay, jebi roleplay, razumeš? Nemojte da padate u jebene depresije ako ne možete da streamujete roleplay. Ima drugih igrica, igrajte nešto drugo, uživajte u životu. Roleplay nije sve, kapiram pregledi ovo, ono, kurci, palci. Jebeno, igrajte igrici, streamujte, pravite... Družite se sa vašim communityjem, jel me razumete? Družite se sa gledalcima u streamu. Nemojte samo na igrice misliti da igrate samo tu jednu igricu koja ima gledalci, to je to. Nemojte da zavisite pre svega od neke igrice, a onda nemojte da zavisite od drugih ljudi. Najveća greška koju možete da napravite kada ste mali youtuber jeste da zavisite od drugih ljudi. Gledajte što više stvari da otvorite da možete i da zaradite. Nemojte da zavisite samo od jebenih donacija. Znači ako želite živjeti od YouTube-a, izbacujte klipove da možete da zaradite nešto od tih klipova na kanalu. Nemojte da zavisite samo od donacija, nemojte da zavisite od drugih ljudi. Zavisite isključivo od vas i nemojte niko da vas manipuliše i da vi mislite da vaš uspjeh koji vi imate je zaslužan neko drugi. To nikada se neće desiti i nikada to neće biti. Vam jasno? Nemojte da se jebeno tripujete i to je to. Jel imaš 50 gledalca, budi ponosan na svojih 50 gledalca. Imaš 1000, budi ponosan na svojih 1000 gledalca. Ali nemoj da dozvoliš da neko tebi kaže da si uspješan samo zato što si s njim ili zato što si na njegovom serveru ili kako god. Svako ko tako razmišlja treba se spustiti na jebenu zemlju. Ja ne bih voleo jebeno da znam kakva bi ova scena bila da 2017, 16, 18 da je neko drugi bio kao najveći na Balkanu youtuber. Ja slobodno jebeno mogu da kažem da smo zamenili mene sa bilo kojim youtuberom na Balkanu, ja mislim da bi bila drugačija situacija, da je na prvom mjestu. Drugačije bi se ponašao od mene. Ja mislim da morate da shvatite, znači, ljudi, kažem jednu stvar samo, dajte čovjeku vlast i dajte mu pare i vidjet ćete kakav je. Znači, dajte čovjeku vlast i dajte mu pare i vidjet ćete kakav je. Neće onda se promijeni, ljudi se ne menjaju. Vidjet ćete kakav je kada dobije to, kada dobije moć. Malo ljudi zna da kontroliše to. Nemojte da dozvolite da vas neko manipuliše i da vas zajebava. Jer dosta malih youtubera raste, dosta malih youtubera sada streamera tek počinje da radi. Tek su počeli svoje karijere, tek su počeli da rade ovo što voli. Ovaj period kada počinje treba da im bude najlepši, da im je sve novo. A ne jebeno da se fokusira toma na pare. Trebali ste da počnete... U vrijeme kada sam ja počeo, pre 7 godina, kada pare nisu bile u opticaju, kada sam, ja sam 2 godine snimao
i radio svakog dana na kanalu, a dinara jednog nisam mogu da zaradim. Ni od donacija, ni od YouTube-a, ni od ničega. Radite tako, znaš. Nemojte se fokusirati o malo pare. Zaradite prvo publiku. Imate vašu publiku. Onda posle toga će zarada sama doći. Nije se u tome da se forsira. Ali nemojte jebeno da dozvolite da manipulišu s vama veći YouTuberi, jer niko, ali apsolutno niko ne može ništa da vam kaže. Ja od 1.800.000 suba ne mogu apsolutno ništa da vam kažem. To što ja imam toliko subova ne znači da sam ja najjači, najbolji, da je moje mišljenje uvek tačno i uvek u pravu. I nemojte da dozvolite i da mislite da svako ko ima više subova da je on mnogo pametniji. Ne, jebeno nije. Dosta YouTubera su glupi ko kurac, a imaju subove. Pa jebi ga, šta se radi? Ne ubrajam sebe u ovu priču sad, nego samo kažem. Ja neću sebe kažem da sam pametan, neću kažem da sam glup ko kurac. To vi odlučite da li sam ja glup ko kurac. Ali kapirate što ću kažem. I to je to! E sad znate zašto se ja ne družim sa drugim ljudima, ovo što sam napisao u naslovu. Sad znate što se ja ne družim s drugim ljudima, sa drugim YouTuberima. Svi meni pričaju, muđo, pičko jedna, ne družiš se s drugim YouTuberima, kakav si takav no-lifer, ne voliš ni sa kim da se družiš, kako si govno. Evo zbog čega. Viđate, znači, na svakih dva mjeseca, mjesec, dve nedelje, desi se neki kurac, brate, da krenu se prozivaju tu po YouTubeu, kvare ljudima, brate, veče. I krenu da kenjaju i da seru i da izlaze poruke, da izlaze ovo. Eto zašto se ne družim s drugim YouTuberima. Svako s kim se ne družim, čuo sam kako sere o nekome i onda se s tim likom druži. Znači svako s kim se više ne družim, ja sam čuo kako on kenja o nekome i onda se s njim druži. To ti ono pljunem pa ližem. Ja to jebeno ne volim. Ko će mene da gleda, neka me gleda, apsolutno me boli kurac, imao 500 gledalca, 100 ili 0, imao 1000 i po trne mi jaje. Razumete, ne interesuje me koliko ću gledalca da imam. I ne interesuje me da će me neko hejti ili da ili ne, šta ćete već da radite. Apsolutno me ne interesuje, razumete. Ali, treba jednu stvar da znate, a to je da ja ne družim se s ljudima, ne družim se s YouTuberima, zato što sam dovoljno dugo na ovoj sceni da jebeno znam kako svako od njih diše. Znam kakvi su. Ja se ne družim iz svojih razloga i ne terajte me. Nemojte da kažete, ej muđo, pičko jedan, što se ne družiš s ovim, što se ne družiš s onim? On ti je super, on ti je najbolji prijatelj. Evega moj najbolji prijatelj, pazite sad ovo. Sane! E, brate moj. Izješ mi kurac. Što? Što da ne? Šta si pričao? Ništa. A? Ništa. Pa šta si radio, trko kurac? Spremao ga za tebe. Ozbiljno, pa si ga našilio, dobro. Joj, jesam, Sane, jesam, brate. Preznio sam.